Šta ćete obiti sad tu? Ne kaže, a šta je sad vaša funkcija tu? A šta vi sad kaže tu? Mi... Samo spuj. Hoće ovo to biti suvo kad osuši? To će biti sad ovaj, kao moja čokolade, znaš? Ej, kao obručari. Kao... To će, nem kao boće tika. Nemoj ne doći. Od ove strane. A, ja vidim. A boja čokolade. Oni sad djeca to neće lizati iz čokolade. Ali ovako, znaš, ti to tisne, ne. Kad ovo da udariš. Ja, možemo mi još... A bolje bi bilo sve, ne. Bolje onda sve. Pa da. Da bude onda dupla laga. Smiju tri obruča. Thank you.